zvučnog signala unesite kod željene djevojke ili sačekajte da vas mi spojimo sa prvom slobodnom. Spajamo vas kodu broj... Alisa, približi mikrofon. 0, 6. Hoće svom bratu, uglavnom ta priča. Ti ja. Hoćeš mene bac, kurve. Ja ću krenuti. Ti kreni. Ćao, čao. Ćao. Jel' Alisa? Kako? Je, ja sam. Šta ima? Kako je? Evo, dobro je, baš sam umoran sam nakao s posla, došao, ne znam šta da radim, ma daj, pa dosadno. Namazao sam se maslinovim uljem, ako ćeš iskreno, onako, ludnica mi večeras. I klizim, jednostavno ne mogu sam nikako, evo neće da mi se digne već 2,5 sata. Molim te, Alisa. Neće kako? Ne znam. Neće da se digne, kako ti se neće dići? Nikako, Alisa, moja dušo, pomozi mi. Ajde, baš se neće dići. Nikako. Ajde, dušo. Samo mi recite šta bi mi radila, ajde da zažmirim, molim te, pričaj mi, na primjer, da smo ti i ja na vikend, pričaj. Ajde, samo, tako je. Evo ga, sad samo zamisli što ću ti pričat. Ti kažeš, neće se maknut s mjesta, znaš, da se neće. Slušam, izvini, ja slušam, nego prijenos me ovako fataju. Prijenos me fataju. To ti je neki klinac, što li? Ma kakav klinac, ba ne bi te zvao, ba ona da je klinac. Ma nema, pusti, ba nemoj se obazrat na to, molim te, Alisa, pomozi mi, ljubi. Ajde, jel ga držiš u rukama? Da, držim ga s dvije ruke. Ja bi tebi njega, znaš što? Ja bi te njega onako fino stavila između svoje dvije dudice. Kolike su ti dude, reci mi? Boga mi, 4 su velike su ti. Onako čvrste dudice. Možeš mi, molim te, opisat boju svog obruča oko pipka? Oko čega? Oko tvog pipka, nipola. A kakvog pipka? Pipak na sisi, mislim, bradavica. Koji je boje obruč? To ti je smeđe boje, Dobro, slušam, evo, zamisli. Samo izvini što su ove detalje, samo pričaj, molim. Dobro. Evo ga, znači već onako čvrste dudice i ja bi ti stavila njega između njih. Hoću da te jebem u šupak, molim te, ne mogu izdržat, nevin sam, nisam nikad jebao u život, bez jebancije ti govorim. Čekaj, sine. Hoću da te jebem. Čekaj, sine. Tata, molim te, Fred mi. Tata, molim te. Alisa, može mali da čuje ovo? A koji ti je mali, koliko je star? Mali, 18 godina napunio. 18 godina, teto. Mogu da... Gde, molim te, čekaj, ajde, evo ti teta, stan. Evo ti teta, evo, ajde, Alisa, de ispričaj mu priču, kako, de, molim. Ne, ajde, nema veze, nek čuje, nek nauči nešto. Čuć, ja šutim, neću više, izvinite, gospođa, neću više, molim vas. Izvoli, Alisa. Koliko vas ima tu? Dvojca. Dvojica, a nema još jedan? Nema, Alisa, obećavam ti, bude li jedan, evo ja ću ukinuo bi to. Znači, gdje smo krenuli? Možemo, čekaj, Alisa, možeš li, molim te, malog ubaciti da bude 3? Molim vas, gospođo. Da 3, da te jebem on ja. Molim vas, gospođo. Ozbiljno, cura me nedavno ostavila, bez jebancije vam govorim, stvarno mi treba. Može, evo pristala je, gospođo. Hvala vam, stvarno, hvala. Ajde reći da tamo šutim. Ajde, šuti, evo. Šutim. Šuti, sin, ajde šuti. Bižu čošak, pička. Nemoj. Ajde, izvoli, Alisa. Koliko li ti imaš godina? Jel to bitno je, sam nazvao da me za godine pitaš, molim te, došli smo da sam ti ga uvadio, punoljetan sam, dušo, 38 godina imam. 38 godina, što te druži svojim balavcem tu? Zato nije mi balavac, već to mi je sin iz prvog braka. Tata, mogu li drkat po sisama? Nemoj, stani, ne molim te, Alisa, hoš završiti ili da idem? Ajde, završi, došao sam do tvojih pipaka, do tvojih sisa sam došao, molim te, da li ću se spustiti do pupka? A šta ga ti držiš tako blizu sebe? Evo, čekaj, ti, stan, evo, očuo sam, stan da zatvoriš, Evo, zatvorio sam. Zamisli tu sliku, znaš, trljati se između dvije sise, sigurno ne bi ostao miran, nego bi samo se dizao. I ti bi odmah postao onako spreman. Koji ti je boje pička? A onda, znaš šta bi... Koji ti je boje pička? Onda bi ti malo...
ovako polizala. Koje ti je boje pička? Jaja, a prema vrhu, nakon... Koje ti je boje pička? Jel to ono skače? Što kaže? Evo, evo. Neće ovdje pare, uzela nam je 35 maraka nam je uzela. Koja boje pička je vidite usta? Koje boje ti pička? Koje boje ti pička? A evo te... Stani sine. Dunja dobra je. Stani sine, bolan da vidimo. Došla je do lizanja. A što ovo kad god nazovem baba neka, jaran? Znači kad god sam do sad nazvao baba je bila, brate.